Nove rase, tehnologije i sve zahtevnije tržište uslovili su jedan drugačiji način ishrane i uzgoja ovaca. Jasle u obarima zamenile su pašnjake. I oni koji su se do pre samo koju deceniju beleli od stada, danas su najčešće pusti. A sa takvim trendom sve manje i vernih pratilaca i čuvara stada, čobana. Ipak njihova malobrojnost nije uslovljena isključivo manjkom posla, već i činjenicom da niko više neće da se muči i tabana za ovcama po raznim bespućima, bez društva i blagodati civilizacije. A onda smo krstareći panonskom ravnicom sreli njega, poslednjeg banatskog mohikanca, 24-godišnjaka koji prkosi svim prethodno navedenim zaključcima. Pa ja sam ovu priču maltene od 7. u 8. godine da kažemo da se bavim aktuelno s tim. Inače, od deteta sam ja to voleo, dobio sam neke pare da idem u zabavište na ekskurziju, tamo vamo, pa nisam tada idem na ekskurziju, kupio sam dve ovce i četiri mi dao deda. I tako sa te 5-6 ovce, ja sam stigao bio do neki 260-70 komada, pa prošle godine kad mi je bilo uvate ovaj plavi jezik, crklo mi 50 i ostalo na 220-30 komada. U to ima jedno 20 koza i ono resta sve ovce. I tako se shodno godinama stado širilo, a preduzetnički duh nikada nije napuštao mladog Banaćanina. Umesto igrarija u pesku sa vršnjacima, uzeo je pastirski štap i posao oko stada u svoje ruke. I kako kaže ovaj mladi gazda, ni danas nije drugačije. Pa u suštini ja i čuvam tako preko cele godine, zimi, lete, one su najmanje na jasle, na, baš kad je ono nužno vreme, inače su non stop po polju. A ja i otac tako sprema ranu i preko leta ja i čuvam. A da zoru lako prevari, već je navikao. Posle doručka za našeg čobanina iz Kusića i njegovo stado ovaca pramenki, koza balkanskih, jednog magarca i tri kuje, kreće novi dan. Pa za ovcama ceo dan, da vam kažem pravo, i navikao sam to tako. U podne kad ovce ležu preko leta, onda do plaže ili tako do sela, u suštini non stop ovde. A zimi? Pa malo suva drva nakrpimo levo desno, tu upalimo malo vatru, malo alkohola i sve dođe na svoje mesto. Ni vremenski uslovi, ni praznici, ni umor nisu dovoljno opravdanje da se stado ne izvede na ispašu. Ali pored neosporne volje, ljubavi i navike, pristojna računica kada se podvuče crta na kraju meseca još jedan je pokretač ovog mladog stočara. Od 1. maja do kraja augusta, polovinu septembra, baš ako je godina, muzemo ovce. Mlekarna platila 78 dinara po litru mlijeka, neki 3-4 dinara je premija, pa u suštini kad imaš 100-200 litra dnevno, 150, ajde otprilike nek bude, pa eto, 3-4 meseca, onda dođu jaganci, tu se skupi za 10.000 evra u toku godine od oti ovaca. Sad su jaganci, mnogo se tražu, nema ni mnogo ovaca nigde u suštini, malo je ovaca i zato to još, hvala Bogu, ide dobro i više nego dobro. Znači, jaganjaca da ima, još možda se proda, nije to problem nikakav. A kad već tržištem diktiraju zakoni, tražnje i ponude, onda se nameće pitanje šta to ovog Banaćanina sprečava da uveća svoje stado. Ja sam razmišljao i povisivao sam to na 300 komada, ali sve je to mnogo za jednog čoveka. Da je još jedan koja bi držao 1000 komada. Tu je 24 sata obaveza. Ceo dan treba da te bije kiša ili sunce da te peče. Tu kad treba ideš na plazor, treba vučeš seno, detelinu, slamu. Tu nema, kad je kiša cijel dan opet za njima, nema stajanja. Opet preko noći, cijelu noć mora da si s njima. A ti voliš ovaj posao? Strašno. Zašto? Pa ne znam zašto, to je valjda u genima. Moji stari su čuvali pre ovce i s očeve strane i s materine strane, pa kud znam kako šta to ispalo. Ja od škola u školu nikako, samo osnovnu školu na silu Bože sam završio. Ovce po ovce, da crknem za ovce. I uz malo humora i smeha, ovde se naš dan sa Nenadom završava. Njegov pak ne. Do smira je ovog hladnog decembarskog dana i ima još vremena, te ga napuštamo da u društvu svoga stada nastavi putešestvije po Vojvođanskoj ravnici. 10 km dnevno otprilike prođem s njima svaki dan. Uveče stigne 7-8 sati kući. A u stvari di žurim noć, ja krenem odavde u 6 sati, 2 sata mi treba do kuće. Dobro, sada rano pada mrak. Pa dobro, šta imam ja s tim? Ja se mraka ne bojim. U suštini, šta ima koga da se bojim, zašto?